mesta dobzinci, nevovedeni vo iskušenje i nevovedeni vo iskušenje i blagoslovi, kako mi što blagoslavamo, tako da ne blagoslovite, da ima mir, rod i biriket u polje. Zdravje. Ajde. U crkva. Tako se vika. Na obratina se zavljamo. To ste vidjeli, ti koliko znaš, ja ne znam to koliko tebe se vrti, samo drugi znam. Zavrti se na ekranu. Neko da majstora? Ajde da se rodi, Bog da gleda sreće. Ajde sad držite ga vi raboti, pa treba i druga će na tri će ukrojemo. Tri da ga napravimo. E tako. Ivano neke skoči su mene. Ivano su kapa. Ajde, Bog, reka da, bi reket. Ovo, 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 ovo,